Nas još jednom sačekati ova crna statistika iz obično vikendom iz noći bude svašta u vezi sa saobraćajnim udesima, pa ćemo dobar deo ovog jutra i vesti posvetiti upravo toj temi. Upravo toj temi jeste. Sinoć je održana, odnosno sinoć toliko mogu vikend. Naravno, pratimo vesti, ali da kažemo našim gledalcima da od 9 sati, dakle posle vesti u 9:05, očekujemo ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaj, Centar za mlade i saobraćajni fakultet. Dakle, pričat ćemo zaista onako u tančine šta nas to očekuje kada je u novi predlog zakona gde će biti znatna ograničenja su predviđena za mlade vozače do 21 godinu. Ima tu detalja o kojima treba da se zna i mislim da će to biti tema koju stvarno preporučujem. Pored onih zabavnih koje smo svakako predvideli u ovom jutarnjem programu i bit će ih do 11 dosta zanimljivih gostiju i dosta lepih priča, ali da se vratimo vestima na samom startu. Gledate jutro na Studiju B, poštovani gledalci, Rominja kiša i nekako je ovo jutro izgledalo makar onako u prvi mak drugačije od svih ovih prethodnih. Manje je vetra, skoro da ga i nema, ali sad ćemo to da proverimo sa našom Milenom. I nekako izgleda kao rana jesena, neka uvertira u zimu. Milena, da li bi mogla da se složiš sa ovim mojim konceptom? Nastavljamo dalje. Hvala Mileni. Dušan Obradović iz Gradskog saobraćajnog preduzeća je na vezi. Hajde da vidimo kako njima ova kiša ovoga jutra utiče na rad, na red vožnje. Pretpostavljam da ne mnogo, to su neke rutinske stvari, ali prvo da pitamo. Dobro jutro, gospodine Obradoviću. Kakva je situacija u javnom prevozu u gradu? Dobro jutro vama u studiju i vašim gledalcima. Pa evo ovo 7. decembarsko jutro protiče mirno. Do ovog momenta ne beležimo nijedan zastoj odvijenja saobraćaja. Da pomenemo da je broj vozila za nedeljni red vožnje. Da će obuhvatiti veliki broj ljudi koji koriste javni prevoz u gradu. Idemo u beogradski taksi. Gospodin Dragan Vračarić je ovoga jutra na dispečerskoj poziciji i zna mnogo više nego što bih ja mogla da pretpostavim kako izgleda grad u ovom trenutku i šta su prenele kolege iz noći. Dobro jutro, pozdrav iz beogradskog taksija. Plate ne rastu, nadamo se da neće niko biti teškog srca ili lake ruke pa da podigne cene ovih proizvoda koje tom istom platom kupuje. Blica, dakle, tema intervju je dala Kori Udovički, potpredsednica vlade Srbije i kaže bez ministarstva pravde kasni u izmeni zakona, kažu da su preblage kazne za nasilnike. Srbija zbog nasilje možete delimično da pročitate i u ovom tekstu danas objavljenom u Blicu za Kurir. A o svim tim temama svakako u 10:05 u onom širem prelistavanju kod sportskih listova. Struci koji ne samo da imaju šta da kažu, već odavno i pišu u stručnoj literaturi, u literaturi za studente, objavljuju u stručnim časopisima, dakle, što bi se reklo, u temi ste. A ono što nas čeka u narednom periodu jeste 18. seminar Ljudi govore pod temom šta ne valja u savremenoj psihijatriji. Profesore Ćoriću, prvo da vam kažem dobro jutro i da kažem možda našim gledalcima u stvari da se svi zajedno zapitamo koliko je psihijatrija zastupljena, a koliko nam je mentalnom. Dakle, koliko se danas savremena medicina bavi jednom, a koliko drugom stranom. I svi pokušavaju da pristupe tom ja. I zato se i bojim zloupotrebe tog ja. Tog ja zapravo zapadnu u depresiju, da otvorimo našu temu ovoga jutra. Šta su depresije? Želudac reaguje na određeno stanje tuđe. Psihičko stanje. Ali kako čovek da pravi razliku između bola izazvanog lošom ishranom, nespavanjem i stresom do tuge koja je to proizvela? Sada da uspostaviti komunikaciju. Obećavamo našim gledalcima i u buduće. Dakle, priča o vašim preparatima, preparatima koje predstavljate je vrlo zanimljiva s obzirom da su se dugo godina koristili u profesionalnoj nezi, ono što frizeri koriste. Dakle, i sad nekako polako izlaze i ta stvari, ali odlični ste u ovome. Ivana, stvarno je divno ovako vidjeti decu kako otvaraju neka nova u Beogradu. Dakle, uglavnom su programi vrlo, vrlo prilagođeni sadašnjim, današnjim nekim interesovanjima dece, a otvaraju neka polja koja smo davno zatvorili zbog mnogih obaveza koje roditelji imaju. Pratite šta se radi. Mi vas vodimo sada na Košutnjak. Tamo ima 2.500 novih sadnica. Bazar, već je krenula ta atmosfera, kao što rekoh. Hajde malo da vidimo i šta možemo da uradimo za one druge kojima treba malo i pomoći u svim ovim organizacijama. Dakle, ovo je
poziv, ali i obaveštenje, pa tako ga i razumite. Dakle, 24. decembra u 17 sati u Kulturnom centru uspešno prati evo već nekoliko godina. Kasnije će biti organizovani koktel i tombola, dakle, bit će mogućnosti da se nešto dobije u celoj toj priči, a čitav poziv je uključen sponzorima budućim, eventualnim donatorima. Dakle, javite se, pridružite se i ukoliko možete i koliko možete, pomozite ovu manifestaciju. Dakle, u okviru svojih mogućnosti, interesujte se na sajtu www.svejemoguće.com. Dakle, tu možete saznati apsolutno sve koje su to oblasti i koji su to vidovi pomoći koji su ovom udruženju potrebni kako bi se i ova manifestacija, kao i mnoge prethodne, odvijala u jednom divnom raspoloženju i da ima sve što treba da ima. Dakle, 24. decembar je dan druženja, a vi pomozite ukoliko možete i koliko možete. Dakle, ovo je poziv svima nama. U nastavku emisije Beograd Dobro jutro, pre nego što ugostim dve mlade glumice, sjajne glumice u jednom komadu o kome se mnogo priča, zove se Dogville, o njemu znate ponešto, ali nikako ne znate sve. Gledamo priču o tome kako će sutra i uz kakva očekivanja u Beogradu nastupiti čuveni španski tenor Placido Domingo. Juče ga je primio gradonačelnik, a sutra čitav Beograd. Sa mnom u studiju poranila glumica Milica Majstorović. Dobro jutro, Milice, dobrodošla. Dobro jutro. Sve nekako u jeku priprema za premijeru predstave Dogville, o kojoj se mnogo priča. Kokan Mladenović potpisuje režiju, nekako se uvek očekuje nešto neobično. Šta od svega neobičnog možeš da nam otkriješ? Pa od svega neobičnog je da sama predstava nije... Govorit ćemo o tome, pričat ćemo, tek smo počeli, s obzirom da se još uvek ne zna sve i da još uvek probe traju. Mi vas čekamo i družimo se do tog negde 15. 16. a onda 2-3 dana pre premijeru pustit ćemo vas da se nekako saživite sa svojim ulogama u Dogvillu. Koja glumi Grace i sve ostale ženske uloge iz Dogvilla zajedno sa koleginicom Tamarom Aleksić, a Bane Trifunović, dakle sve muške uloge u ovom komadu koji nas očekuje na beogradskim pozorišnim daskama. Atelje u pitanju. To je, je li tako, čuvatelje. Važne informacije za kraj razgovora. Kratko reklame. Opasan pas kome je trebala posebna nega, nisu znali šta da rade, nisu znali gde će, ko će o njemu da brine sada u novim, novonastalim okolnostima. Kako se to radi? Kako se taj problem rešava? Sami ste rekli opasan pas. Pitanje je zašto je kažem, pas jedna od... naučena. Mnogo si lepa, vidi ovdje. Ja nemam uslove da je držim. Inače sam je našla na ulici, jedan veliki žuti mačak, šareni žuto-beli, je stajao pored nje, pri tome on je mlad isto, stajao je pored ove mace. Da... A mi u nastavku, ukoliko ima vremena, gledamo sportske vesti, ukoliko nema vremena, morat ću da vam mahnem, samo da mi režija šapne. Kratko na reklame. Vredniji, najvredniji, jel, sve smo bili pomalo ovoga jutra i poranili smo i pričali smo o velikim, malim stvarima koje život znače i nadam se da smo pomogli nekima od vas da se makar opredele za neke od programa koje smo ponudili, a bilo ih je toliko. Pričali smo i o bezbednosti u saobraćaju. Hajde da radimo na tome da oni koji dolaze iza nas razumeju koliko je važno da znaju pravila, da ih poštuju i da ta neobuzdana mladost ipak mora da se zauzda samo zato da bi imala svoju budućnost. Hajde da im pomognemo. Ako ste bili sa nama ovoga jutra, i vi ste pomogli. Hvala vam na pažnji, veliki pozdrav, jutarnji program sa vama sutra od 7 ujutru. Bazar, već je krenula ta atmosfera, kao što rekoh, ajde malo da vidimo i šta možemo da uradimo za one druge kojima treba malo i pomoći u svim ovim organizacijama. Dakle, ovo je poziv, ali i obaveštenje, pa tako ga i razumite. Dakle, 24. decembra u 17 sati u Kulturnom centru uspešno prati evo već nekoliko godina. Kasnije će biti organizovani koktel i tombola, dakle, bit će mogućnosti da se nešto dobije u celoj toj priči, a čitav poziv je uključen sponzorima budućim, eventualnim donatorima. Dakle, javite se, pridružite se i ukoliko možete i koliko možete, pomozite ovu manifestaciju.
Dakle, u okviru svojih mogućnosti, interesujte se na sajtu www.svejemoguće.com. Dakle, tu možete saznati apsolutno sve koje su to oblasti i koji su to vidovi pomoći koji su ovom udruženju potrebni kako bi se i ova manifestacija, kao i mnoge prethodne, odvijala u jednom divnom raspoloženju i da ima sve što treba da ima. Dakle, 24. decembar je dan druženja, a vi pomozite ukoliko možete i koliko možete. Dakle, ovo je poziv svima nama. U nastavku emisije Beograd dobro jutro, pre nego što ugostim dve mlade glumice, sjajne glumice u jednom komadu o kome se mnogo priča, zove se Dogville, o njemu znate ponešto, ali nikako ne znate sve. Gledamo priču o tome kako će sutra i uz kakva očekivanja u Beogradu nastupiti. Nas još jednom sačekati ova crna statistika iz obično vikendom iz noći bude svašta u vezi sa saobraćajnim udesima, pa ćemo dobar deo ovog jutra i vesti posvetiti upravo toj temi. Upravo toj temi jeste. Sinoć je održana, odnosno sinoć tokom ovog vikenda. Naravno, pratimo vesti, ali da kažemo našim gledalcima da od 9 sati, dakle posle vesti u 9:05, očekujemo ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaja, Centar za mlade i saobraćajni fakultet. Dakle, pričat ćemo zaista onako u tančine šta nas to očekuje kada je u pitanju novi predlog zakona gde će biti znatna ograničenja su predviđena za mlade vozače do 21 godinu. Ima tu detalja o kojima treba da se zna i mislim da će to biti tema koju stvarno preporučujem pored onih zabavnih koje smo svakako predvideli u ovom jutarnjem programu i bit će ih do 11 dosta zanimljivih gostiju i dosta lepih priča, ali da se vratimo vestima na samom startu. Gledate jutro na studiju B, poštovani gledalci, Rominja kiša i nekako je ovo jutro izgledalo makar onako u prvi mah drugačije od svih ovih prethodnih. Manje je vetra, skoro da ga i nema, ali sad ćemo to da proverimo sa našom Milenom. I nekako izgleda kao rana jesena, neka uvertira u zimu. Milena, da li bi mogla da se složiš sa ovim mojim konceptom? Nastavljamo dalje. Hvala Mileni. Dušan Obradović iz Gradskog saobraćajnog preduzeća je na vezi. Hajde da vidimo kako njima ova kiša ovoga jutra. Dakle, što bi se reklo, u temi ste. A ono što nas čeka u narednom periodu jeste 18. seminar Ljudi govore pod temom šta ne valja u savremenoj psihijatriji. Profesore Ćoriću, prvo da vam kažem dobro jutro i da kažem možda našim gledalcima u stvari da se svi zajedno zapitamo koliko je psihijatrija zastupljena, a koliko nam je mentalno. Dakle, koliko se danas savremena medicina bavi jednom, a koliko drugom stranom? I svi pokušavaju da pristupe tom ja. I zato se i bojim zloupotrebe tog ja. Tog ja zapravo zapadne u depresiju. Da otvorimo našu temu ovoga jutra. Šta su depresije? Želudac reaguje na određeno stanje tuge. Psihičko stanje. Ali kako čovek da pravi razliku između bola izazvanog lošom ishranom, nespavanjem i stresom, do tuge koja je to proizvela. E sada, uspostaviti komunikaciju. Obećavamo našim gledalcima i u buduće. Dakle, priča o vašim preparatima, preparatima koje predstavljate je vrlo zanimljiva, s obzirom da su se dugo godina koristili u profesionalnoj nezi, ono što frizeri koriste. Dakle, i sad nekako polako izlaze i ta stvari, ali odlični ste u ovome. Ivana, stvarno je divno ovako vidjeti decu kako otvaraju neka nova u Beogradu. Dakle, uglavnom su programi vrlo, vrlo prilagođeni sadašnjim, današnjim nekim interesovanjima dece, a otvaraju neka polja koja smo davno zatvorili zbog mnogih obaveza koje roditelji imaju. Pratite šta se radi. Mi vas vodimo sada na Košutnjak. Tamo ima 2.500 novih sadnica. Utiče na rad, na red vožnje. Pretpostavljam da ne mnogo. To su neke rutinske stvari. Ali prvo da pitamo. Dobro jutro, gospodine Obradoviću. Kakva je situacija u javnom prevozu u gradu? Dobro jutro vama u studiju i vašim gledalcima. Pa evo, 7. decembarsko jutro protiče mirno. Do ovog momenta ne beležimo nijedan zastoj dvijenja saobraćaja. Da pomenemo da je broj vozila za nedeljni red vožnje. Da će obuhvatiti veliki broj ljudi koji koriste javni prevoz u gradu. Idemo u beogradski taksi. Gospodin Dragan Vračarić je ovoga jutra na dispečerskoj poziciji i zna mnogo više nego što bih ja mogla da pretpostavim kako izgleda grad u ovom trenutku i šta su prenijele kolege iz noći. Dobro jutro, pozdrav iz beogradskog taksija. Plate ne rastu, nadamo se da neće niko biti
teškog srca, jel, ili lake ruke, pa da podigne cene ovih proizvoda koje tom istom platom kupi. Blica, dakle, tema intervju je dala Kori Udovički, potpredsjednica vlade Srbije, i kaže bez Ministarstvo pravde kasni u izmeni zakona, kažu da su preblage kazne za nasilnike. Srbija zbog nasilje možete delimično da pročitate i u ovom tekstu danas objavljenom u Blicu za Kurir. A o svim tim temama svakako u 10.5 u onom širem prelistavanju kod sportskih listova. Struci koji ne samo da imaju šta da kažu, već odavno i pišu u stručnoj literaturi, u literaturi za studente, objavljuju u stručnim časopisima. Čuveni španski tenor Placido Domingo, juče ga je primio gradonačelnik, a sutra čitav Beograd. Sa mnom u studiju poranila glumica Milica Majstorović. Dobro jutro, Milice, dobrodošla. Dobro jutro. Sve nekako u jeku priprema za premijeru predstave Dogville, o kojoj se mnogo priča. Kokan Mladenović potpisuje režiju, nekako se uvek očekuje nešto neobično. Šta od svega neobičnog možeš da nam otkriješ? Pa od svega neobičnog je da sama predstava nije... Govorit ćemo o tome, pričat ćemo, tek smo počeli. S obzirom da se još uvek ne zna sve i da još uvek probe traju, mi vas čekamo i družimo se do tog negde 15. 16. A onda 2-3 dana pre premijeru pustit ćemo vas da se nekako saživite sa svojim ulogama u Dogvilu. Koja glumi Grace i sve ostale ženske uloge iz Dogvila zajedno sa koleginicom Tamarom Aleksić, a Bane Trifunović, dakle sve muške uloge u ovom komadu koji nas očekuje na beogradskim pozorišnim daskama. Atelje u pitanju. To je, je li tako, ću u atelje. Važne informacije za kraj razgovora. Kratko reklame. Opasan pas kome je trebala posebna nega, nisu znali šta da rade, nisu znali gde će, ko će o njemu da brine sada u novi...